Ovo je jedna lepa vest, važna, velika vest za građane Srbije. Kraj godine je, uprkos svim izazovima, uprkos ogromnoj svetskoj krizi, dakle, Međunarodni monetarni fond, ne Aleksandar Vučić, ne Siniša Mali, nego upravo najvažnija, najeminentnija institucija finansijska na svetu, je izdala izveštaj da smo potpuno stabilni, da nam je ekonomija potpuno stabilna, da smo snažni, da smo jaki, da rastemo, uprkos, kažem, svim ovim problemima u svetu. I ono što je za građane najvažnije je, dakle, svaki indikator koji se posmatra kada je jedna ekonomija u pitanju nam je u potpuno pozitivnom pozitivno ocenjen. Kada pogledate stopu rasta, dakle, mi u trećem kvartalu rastemo 3,6%, dakle, imat ćemo negde oko 2,5% stopu rasta našeg BDP-a ove godine. Prvi put ćemo preći taj nivo od čak 69 milijardi evra. Poređenje radi, pre samo 11 godina naš BDP bio je 33 milijarde. A ovo je ogroman rezultat zato što jedna velika ekonomija kao što je Nemačka pada, dakle, tri kvartala za redom, jedna Srbija raste, dakle, iz izuzetno važna vest. Imamo rekordno nisku nezaposlenost, dakle, u trećem kvartalu 9%, što je sjajna vest, dakle, fabrike se i dalje u Srbiji otvaraju, uprkos ovoj svetskoj krizi. Rekordno visoka zaposlenost, dakle, 50,7%, 2.367.000 ljudi u Srbiji radi, plaća poreze, plaća doprinose, to je najveći broj zaposlenih na ovaj broj stanovnika ikada. Kada pogledate, naš javni dug danas je 52,1, dakle, daleko ispod tog nivoa Maastrichta, gde je prosek danas eurozone oko 91-92%, dakle, potpuno smo stabilni. Inflacija ide dole, imamo rekordne devizne rezerve, dakle, krajem prošlog meseca imali smo negde oko 25 milijardi evra deviznih rezervi, što nam omogućava da i dalje devizni kurs držimo stabilnim. Kada pogledate deficit, dakle, mi očekujemo bolji rezultat za najmanje 300 miliona evra u odnosu na rebalans koji je usvojen u septembru mesecu. To znači da će deficit, a prvi deficit je bio planiran na 3,3%, pa smo ga spustili u rebalansu na 2,8, bit će ispod 2,5, to već danas mogu da kažem. Veći su nam prihodi nego što smo planirali, s druge strane i dalje kontrolišemo troškove. I ono što je takođe veoma važno, dakle, nijednu investiciju nismo zaustavili, samo u poslednjih 10 dana tri velika infrastrukturna projekta su krenula da se rade u Srbiji, dakle, obilaznica oko Kragujevca, autoput Beograd-Zrenjanin-Novi Sad i ova brza saobraćajnica Smajli, dakle, osmeh Vojvodine od Bačkog Brega, Sombora prema Kikindi i Nakovu. Dakle, uprkos ogromnim izazovima, naša zemlja i dalje stabilna, i dalje raste. To je ogroman uspeh svih građana Srbije. Već od 1. januara, dakle, za nekih desetak dana, kao što smo i obećali, idemo sa povećanjem plata u javnom sektoru od 10%, idemo sa povećanjem penzija od 14,8%, idemo sa povećanjem minimalne zarade od 17,8%, dakle, već od 1. januara minimalna zarada će nam biti preko 400 evra. Imali smo više povećanja ovih penzija u protekle dve godine, dakle, penzije su povećene za 56,1%, što znači da će od 1. januara biti već u proseku 390 evra, što je ogroman uspeh. I ovo je uspeh svih građana Srbije, dakle, ovo je uspeh svih nas i treba svi da budemo ponosni na to. Naravno, moramo da nastavimo na isti način i dalje. Sledeća godina biće puna izazova, ali uprko svemu tome, Međunarodni monetarni fond je rešio da ovaj stand-by aranžman koji ima sa Srbijom prebaci u taj režim aranžman iz predostrožnosti, što je jedan nivo ispod. Nama i dalje na raspolaganju nekih 400 miliona evra koje možemo da povučemo ako bude bilo potrebno, ali ovo važna vest za investitore, važna vest za građane Srbije. Dakle, i Međunarodni monetarni fond misli da su najveći izazovi i korona, i energetska kriza, i konflikt u Ukrajini, sada ovaj konflikt u Gazi, dakle, izazovi za celu globalnu ekonomiju nekako su iza nas i zato idemo na jedan nivo aranžmana ispod, kako bih rekao, što je dobra vest. Dakle, dobra vest za investitore, dobra vest za građane Srbije. Da ne zaboravim, takođe očekujemo ove godine i rekordan priliv stranih direktnih investicija. Dakle, investicije dolaze u Srbiju, bit će negde oko 4,5 milijardi evra. Dakle, fabrike se otvaraju, što je veoma važno. Dakle, i dalje rastemo. I to je moja najvažnija poruka možda za građane Srbije, evo, krajem godine.
velika, važna vest, Međunarodni monetarni fond je to potvrdio, jedna teška godina, puna izazova, ali kažem, uspešno smo ih savladali, idemo dalje i sa investicijama, idemo dalje i sa podizanjem plata, podizanjem penzija, podizanjem minimalne zarade, svim onim što za građane Srbije život znači. U ovom trenutku nam nije potrebno, dakle, mi imamo negde skoro 5 milijardi evra na računu, dakle, ali dobro je da znate da ima neka rezerva, nikad ne znate u ovom svetu danas kakva kriza može da se desi, kakav problem može da nastane, dobro je da imamo rezervu da ako je potrebno, da taj novac možemo da povučemo. U ovom trenutku ne vidim razlog da ga povlačimo, što je dobro, dakle, novac imamo na računu, ali, kažem, uvek tako i razmišljamo, da uvek imamo neku rezervu, ako zlu ne trebalo, možemo da iskoristimo.